htela bih samo da se zahvalim vama novinarima na izdržljivosti i strpljenju. Puno radno vreme, mislim da uopšte onome što je šef odborničke grupe, odnosno zamenik šefa odborničke grupe Pirot protiv nasilja, rekao da ima primetbu na zakazan dnevni red i na obimnost tačaka. Svaka tačka dnevnog reda je iscrpna, svaka tačka dnevnog reda je zahtevna. Ja mislim da jedno radno vreme od 8 sati uopšte nije mnogo da se diskutuje i da grad ide i da se razvija napred, s obzirom da je rebalans budžeta jedna od najbitnijih tačaka, a naravno sve ono što prati i izveštaje i planove moralo da bude prodiskutovano kroz ovu malo maratonsku, da kažem, sednicu u odnosu na prethodne sednice, ali ovo je prva, ovo je tek početak. Vidjet ćemo kakvim će tempom da ide. S obzirom da imamo Savet za populacionu politiku, mi smo otvoreno uputili poziv da oni delegiraju nekog iz svoje odborničke grupe za kog misle da je kompetentan, da učestvuje u radu Saveta za populacionu politiku. Naravno, to je apsolutno nebuloza da se mi ograđujemo i da ne želimo besplatne udžbenike za sve đake. Naravno, potrebno je izvršiti prethodnu kvalitetnu analizu i sve ono što predstoji tome, ali će vam o tome zamenik gradonačelnika Miloš Solić malo podrobnije i reći. Naravno, broj tačaka na dnevnom redu uopšte nije iziskivao toliki vremenski period koliko je i trajao. Lepo ste to primetili, bilo je tu nekih ličnih prepucavanja, verbalnih sukoba. Nadam se da je za prvu sednicu to i da ćemo u narednom periodu da budemo malo parlamentarniji, jer ipak je ovo dom koji predstavlja nas kao odbornike u Skupštini grada Pirota, koje su građani Pirota izabrali, i potrebno je da se svi mi ponašamo dostojanstveno i da na adekvatan način donosimo odluke koje će biti na korist i dobrobit svih građana našeg grada.